jel ne mislite da je to možda kognitivna disonanca između te tehnologije i psihologije? Da ljudi to ne vide zato što jednostavno gledaju jednostavno svet. Jeste, mislim da je tako i mislim da si lepo upotrebio taj izraz i mislim da u suštini to što mi prosto nismo svesni koliko se to brzo razvija. Vi morate mnogo da pratite, čak i mi koji se bavimo time i to ljudi, ja gledam i po nekim, mislim, ljudima koji zajedno sa mnom rade i mi svi moramo jako puno da pratimo da bismo zapravo bili svesni koji je to nivo, šta se sve dešava. Da. I ti kad to shvatiš, postaje polako zastrašujuće. Neke stvari se jako, jako brzo razvijaju. Ja se trudim da to sve gledam kao potencijal, a ne kao neku pretnju, ali nikad se ne zna, znaš. I upravo to što si rekao, znaš, prosječan čovjek prosto toga nije svestan, znaš. Ja recimo kad kažem neku hrabru izjavu koja verovatno i nema previše osnove u nekoj realnosti, ali ja volim da kažem ponekad takve stvari, pa recimo kad kažem da ja verujem da ćemo za 10 ili 15 godina izlečiti sve bolesti, bukvalno sve bolesti koje postoje, i razmišljam, a šta ako sam u pravu? Jer ljudi se nasmeju kao, ajde, nemoj da preteruješ, lupaš gluposti. Ne. Ali šta se dešava? Naprimjer, vama je trebalo, naprimjer, 10 godina da obradite neke podatke koje danas vam treba možda par sekundi. A mi smo takođe veoma blizu, ajde da kažem, kvantnog kompjutinga, znači računara koji su nenormalno puta brži i performantniji nego ovo što imamo sada. Google. Tako. I sad zamislite, znači mi idemo ka tome i sad zamislite, znači uz još pomoć te veštačke inteligencije koje u stanju ne samo da obradi podatke, nego da ih smisleno obradi, znači da izvuče ono što je bitno iz tih podataka umjesto nas, da ne moramo ručno sve da radimo. Nije samo pitanje computing powera, nego je čak i pitanje obrade podataka u smislu vi danas možete jednom chat GPT-u da kažete evo ti ovaj Excel sa, ne znam, 50 knjiga, a ti mi izvuci koje su najpopularnije. I on će to znati da uradi. Da. Tako da hoću da kažem, sada imamo tehnologiju koja je u stanju da jedan deo našeg posla, mukotrpnog posla, otkloni. Da li možete zamisliti koliko to sad utiče na, recimo, medicinu? Koliki je potencijal toga da mi 1000 nekih varijacija pogrešnih odbacimo mnogo, mnogo brže nego što nam je to trebalo pre samo 5 godina. A da ne pričamo pre 30 godina. To se zaista toliko ubrzava da meni je zamislivo da mi u ovom veku, ako ne možda za 20 godina, ali svakako u ovom veku prosto nađemo lek i za rak i za možda čak i za starenje. Možda čak uspemo da napravimo da ostanemo mladi neki ogroman broj godina, ne znam, lupam. Ali samo hoću da kažem, toliko idemo daleko. Pre možda 4-5 godina pojavio se onaj CRISPR, to je bio recimo način da mi ubrizgamo sebi, da radimo taj biohacking, znači da ubrizgamo sebi u principu nešto i da na neki način menjamo svoj DNA, odnosno da utičemo na našu i sad to su kao biohakeri, oni su sami sebi ubrizgavali to ili su ubrizgavali u neke, da kažem, biljke pa odjednom dobijemo fluorescentnu ružu zato što smo pomešali neku fluorescentnu galgu sa ružom ili tako nešto. Ali ako smo to mogli da radimo pre 5-10 godina za $100 da kupimo taj kit, ako danas imamo i veštačku inteligenciju koja može da radi sve te varijacije za nas i da možda radi neko makar hipotetičko testiranje, mislim, gde nam je kraj? Znači, mi stvarno možemo da napravimo ogromne pomake, ima jedna fantastična SF knjiga, ja mislim da je to Dan Simmons, a možda grešim, davno sam je čitao, Ilijada i Odiseja se zovu tomovi i u suštini na kraju se ispostavi da su oni zapravo ljudi toliko u budućnosti da su pomoću nanotehnologije dali sebi neke, da kažem, super moći kakve su u
grčki u Ilijadi i Odiseji, kakvi zapravo su ti grčki bogovi imali i onda se igraju sa tim. Kao neki Marvel heroji budućnosti, znači čovječanstvo je toliko napredovalo da smo sad odlučili, ajde ja ću da budem, ne znam, Zeus, a ti budi Atena ili ne znam ko. I sad imamo, kako se zove, tako nešto. Ja razmišljam, jeste, to zvuči kao potpuno naučna fantastika, ali to takođe zvuči nešto što jednog dana realno može i da se desi. Eto. Tako da, eto čisto, kažem, sad mnogo sam pustio mašti na volju, ali samo hoću da kažem, imam utisak da običan, prosečan čovek, neću da kažem običan, nego neko jednostavno ko se ne bavi tim stvarima i ne razmišlja previše o tome, nije ni svestan koliko je zapravo to već oko nas. Koliko se to sve negde dešava, sad naravno i sa svakom tehnologijom postoji taj neki hajp i ne znam, ljudi su mislili pre 100 godina da će automobili danas da lete, pa ne lete. Tako da možda je to samo i neki preveliki optimizam, ali isto tako jednog dana će automobili sigurno da lete. Mislim, već imamo neke prototipe nekih automobila koji lete, tako da mi stižemo tamo. Sad, da li je to 100 godina ili 30 godina, to je sad nešto što se da polemisati, ali idemo ka tomu. Jeste. Takođe, niko nije, mislim, ono što mi isto jako nevjerovatno, svi su pričali za upravo to, da će uopšte kola da lete, ali niko nije vidio da će doći uopšte kao mobilni telefoni, kao screen touch. To mi je bilo još smešnije. Ponešto nas iznenadi, jest. Ponešto nas kroz iznenadi.